Evo ovde smo na sajmu profesionalne orijentacije u Pirotu, da kažemo nešto o vašim smerovima, vašoj školi, eto, šta je ono zbog čega bi možda trebalo učenici, budući srednjoškolci da porazmisle o upisu vaše škole? Naša škola ima dva smera, to je opšti smer gimnazije i turistički tehničar. Nastava se odvija na dva jezika, na srpskom i bugarskom. To je jedna prednost za one učenike koji žele da nastave svoje dalje školovanje u susednoj Republici Bugarskoj. Prednost zbog koje bi se naši budući učenici opredelili za našu školu je ta što imamo dosta kvalitetne profesore, što pokazuju i kasnije da većina naših svršenih maturanata upiše fakultete, i to veoma uspešno, dosta prestižnih fakulteta i u Srbiji i u Bugarskoj. Ove godine su na dosta se naših takmičara, preko 20 iz raznih predmeta, plasiralo na republička takmičenja, što je izvanredan uspeh, jer kako gledamo broj učenika koje imamo i broj koliko se plasirali, to je preko 10% da su ostvarili plasman na republičko takmičenje. Recite mi, koliko odeljenja upisujete? Upisujemo 4 odeljenja, 2 odeljenja opšti